Gospodine Milovanović, dobro večer, srećan rad. Hvala, večer vam. Počinjemo novu seriju. Prošle sezone Nadamo se. Je lepo bilo, samo još ovo, samo još ovo. Sad još uvek ne znamo i tako nećemo, s obzirom da je situacija nešto drugačija, ali to ćemo tek vidjeti kroz prvenstvo kako će se odvijati. Prva utakmica, pa Žitko. Jel možemo da poželimo to ili... Pa, naša ideja je da, kao i prošle godine, pokušamo da dobijemo sve. Da naš kombajn krene. Kao kombajn, da. Sada dok ćemo stići, vidjet ćemo. Prošle godine čak vrlo malo falilo nekih par poena i možda ta jedna pobjeda za viši rang. Ove godine smo nešto slabiji, da kažemo, ali mislim da imamo puno elana i da je ekipa spremna, radi odgovorno i kvalitetno i krenut ćemo, kako se kaže, sa malom onom kosilicom, pa ćemo da vidimo da li ćemo stići da, do kombajna. Sigurno. Vidim Vuk Vasić sedi ovde na... Pa Vuk je već duže vremena, izvinjam se, on prehlađen i još od Niša, tamo uče neku prehladicu, bolje je varijanta, pokušavao je, ali je bolje varijanta da malo odmori, zaleči se i tako dalje. Očekujemo da u petak da bude na treningu, u nedelju inače igramo, tako da ćemo raditi subotu, tako da nedelja u 13, malo evropski neki termin, zapadno evropski. Žitko zna se, to je neki klub nekog gazde koji možda ima pšenicu, ali šalim se naravno, šta znate o njim? Pa, to je ekipa koja je bila i prošle godine u ligi. Ima igrača od prošle sezone i oni su menjali puno, doveli neke iskusnije, oslanjili se na neki miks stariji i iskusniji. Ne moram da ih nabrajam, znamo i poznatih igrača i nešto mlađih, talentovanih. Tako da, ekipa koja ima dobru logistiku, nadam se da ćemo da prvo kolo je, iako je nezgodno bilo šta prognozirati, nismo se nešto preterano, da kažem, nije bilo prilike da se gledamo, skautiramo, pripremamo direktno, ali ćemo mi to uraditi u hodu, radimo i ovako kako može, posle prvo kolo je malo lakše kada imamo snimke, utakmica, statistike i tako dalje, ali Žitko je jedna ekipa za respekt i to jako dobro znamo i prošle godine smo dobili obe, ali je bilo u Beogradu, da kažem, simpatično. Ambiciozna ekipa. Jeste, ekipa koja... I gazda ambiciozna. Radi, pa jasno. Imamo i mi ambicije, nadam se, najbolje poenta je da budemo zdravi, jer nas nema puno, tako da neki izostanak može da nam pravi probleme, ali trenutno očekujem da svi budemo zdravi i da u nedelju na neki Pobedim. Način vas obradujemo, da. I vas i nas. Neću da sad otvaram, da iznosim naše informacije odavde. Vi još uvijek tražite da rešite neke kadrovske tako probleme. Tako je, mi ćemo rešavati bilo koga da po završetku prelaznog roka imate igrač koji dođe, mi imamo pravo tri igrača da dovedemo, ali prvo kolo svakako ne bi mogao da igra, tako da nadam se da ćemo ubrzo imati popunjen roster. Oslanjamo se na naše mlađe igrače koji rade puno i možda prvi put, ne možda, nego sigurno prvi put na ovaj način. I malo smo ih opteretili, trenutno su u školi ovi najmlađi, ali pre podne ih ima na terenu, tako da očekujemo jedan boljitak u svim segmentima. Ja vam se zahvaljujem, trening je počeo, da ne bi uznemiravao igrače. Da, može sa Vukom, da, Vuk je slobodan. Ajde, neka je sa srećom. I vama i nam. Ajde.